pričaš? Ti zaboravljaš da u makazane nema šinca. Puste salon, šta, a? Ne vezi, njene stvari. Šta vi mislite o tome? Mina, ja ti zamam da mušaš ti... Nema šišanja. Ja, ovo što sam obećala za danas, to ću odraditi, to je to. Ja sam rekla, kraj, ja danas predajem svoj pribor reporterkama. Više neću dozvati da me ovdje niko jebe u zdrav mozak. Izvin, Marko. Štipnula sam te malo. Kako ćemo? Ne, nije više moj problem, realno. Ne interesuje me. Ne želim da pričam o tome, znači samo stvaram se agresivno. Ne. Šišam, ima on, ima Matea. David, ako dođe, dođe, ako ne dođe, ne interesuje me. Kad dođu po tablete, reporterke, predaj... Da mi plati 10.000 dinara. Davida, ako si slučajno ne dođe, mogu ja... Ne, kome sam obećala, obećala sam. Znači, para me ne zanimaju. Ako još uvijek niste skontali nakon 10 mjeseci da me parama ne možete kupiti. Ma važi, da još jebite me još da... Evo ti ga na... Znači, opet ti kažem, i za pare me moliš po 3 nedelje. Znači, neću da šišam, puši mi. Eto, jel jasno? Ne želim. Eto. Kažem te ne zanimaju pare, pošto te zanimaju. Ne zanimaju me, ne zanimaju me. Mene da zanimaju, ja bi znači prihvatila sad odmah da te šišam za novac. Razumeš? Znači, mani mi tu tvoju teoriju. Dobro, izvinjujem. Lupan panderu jedan. Dobro, ja sam lupan. Oroze umošćen, slučajno. Ja sam lupan panderu, a ti si pametna, ja to priznam. Da, vala pametnija od tebe, mislim, to nije umjetnost. Jesi i pametnija i bolji čovjek. Zaveži izbošu te makazama, kunim ti se. Zato kad sam ti trebao, tu si bila da mi se čepiš. Pali, brate, pali. Znaš kako mi se čepila kad sam bio gazda? Šta sam ti se? Šta sam ti se? Jel, šta sam ti se? Čepila. Šta sam ti radila? Čepila. I siguran? Molila si me da... Za šta? Molila si me da sve i svašta. Za šta? I kad sam trebao da idem kući da tebe postavim za vođu... Kad si bio vođa? Jes, upravo si. Tu si upravo. Tu si upravo. Upravo si zato. Tu si upravo. Još tok je Ceca Kitić bila, jes. I tu si mi valio. Oprosti, to sam zaboravila. Tu si upravo. Nije mir. Sad mi ga tek može pušiti. Znaš koliko to volim? Znaš koliko to obožavam? Kad nekoga za nešto zamoliš, on ti učini uslugu, pa ti onda nakon 8 mjeseci prebaci. Ne prebacim ti ja ništa. Zato što ga nešto ga ošišaš i što mu nešto uzmeš novac. Ne prebacim ti ništa, ali ne hoću ti kažem... To su ti ljudske pičke, znaš. Ne, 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 ne. Ja sam samo rekao, kad tebi nešto treba, onda si dobra, a kad ti nešto ne treba... Ne, meni je znači to tada trebalo i nisam bila dobra, tada sam mi bio drag, razumiješ? Kad je tvoja prijateljica Ceca Kitić izašla, ja sam je obećala da ću biti uz tebe. I nisi, evo sad vidiš. A uz takvom te generika ne možeš biti. Znači, oprosti, Ceco. A ja sam znači degenerik. Jes. Ja sam ovdje sve vidim. Eto, sve si. Ne obraćaj mi se više. Ali ja samo hoću ti gledati da kad sam ti trebao... Ne obraćaj mi se više. Kad sam ti trebao, onda si bila tu. Eto, trebao si mi i ja sam bila uz tebe milion puta kad nisi imao što da jedeš, dala sam ti. Ne, ja ti ne prebacujem. Možda ja tako sam prebacujem. Ne prebacujem ti za hranu. Koliko puta kad te prebacujem?
jednom dijelu, ja sam ga smirivala. Koliko puta? Ne prebacujem ti ja za hranu. Pa ne moraš, nebitno. Ja te mogu prebacivati milion stvari. Samo kada kakva si osoba. Kada mlađa napada, kada je bila sa Ninom. Ko je bio tu uvijek uz tebe? Čovječe, pusti to, ja sam bio tu za tebe. Ne mogu te demantovati ova sa 20 argumenata koji sam više bila uz tebe nego ti uz mene. Ali koliko to tebi, to je tvoja veličina. Ma ja ne govorim uopšte o tome, ja govorim samo da si... Minus, minus. Sa mnom se završio. I trebate gazd. Pravo je Džedović. Evo, bravo. Bravo za tebe. Pa uprave, naravno. Bravo, pa kažem bravo za tebe. Pa, hvala Bogu. Ja sam loš čovjek, sako, ti si dobar čovjek. I on je tako vidi. Ouuu, ajde što ćeš dolaš. Smradeno je jedno. Pravo na to. Zaštitiš prijatelja. A što nemaš pojma tu životu? Zato si ti profilagala. Zato si ti profilagala. Zato si ti profilagala. Drugu si štitila. A sebe nisi štitila, jel? I sebe i drugog. A sebe nisi štitila. I sebe i drugog. Jaj. Ja sam loša ispala. Ja sam loša. A ti si važiš za dobro dečko. Ja ne važim za dobro. Ja važim za devojku normalnu koja je ole ono. Normalna. Ti si normalna devojka. Majo, ti si sve samo normalna nisi. Majo, ti si sve samo normalna nisi. Ne mislim to što si pogrešila, šta god da si radila, ali normalna nisi, sad ti kažem ja. Neko voli to. Pa neko voli to baš tako. Tako, bravo za tebe. Ali kažem, ja sve kažem, Bog gleda sve. Sve Bog gleda i sve se svakome vraća. Sve Bog gleda i sve Bog vraća. Pa naravno, ja sam rekla, ja tebi nikad u životu za tebe, ja kad sam se sprdala za Brendona, kada si ti meni rekao da tebi to smeta, ja sam to prestala da radim. Da, poslije što si ga zvala svaki put za sto kad smo meni namještali. Dobro, kako to vezima? A ti si odlično vidio da smo mi komunicirali preko tebe, a ti se izlačiš... A ti se izlačiš i praviš lud na celu priču. Ja se izlačim. Ne mogu ja da pričam sama sa sobom. Ja se izlačim. Pa izlačiš se kažeš Maja. Možda pričaš sama sa sobom. Možda pričaš sama sa sobom. Što ne možeš? A što ne možeš sama pričaš sa sobom? A okej, ako mogu. Neko će baš da ti vera. Pogotovo kad ti najbolji prijatelj kaže da lažeš sve čim zineš. Kad je to rekao? Pa rekao je. Pa kad je rekao, pitam ti? Pa piti Milana. Pa pusti šta je Milan rekao.